Pošto nam je ovo torta sa gotovim korama, pripremat ćemo samo fil. Potrebno nam je 600 ml mleka koje sipamo u jednu posudu i sada nosimo na vatru da provri. Dok čekamo da nam se mleko zagreje, razmutit ćemo puding. Ja ovdje imam 100 grama pudinga od čokolade i dodajem 5 kašika kristal šećera. Dodajem i 150 ml hladnog mleka. I sad sve to umutimo da nema grudvica, naravno. Puding kesica je obično 40 grama, možete da koristite 2 kesice pudinge i 1 kašiku brašna, može i malo kaka, kako god da imate. Pripremimo još i 100 grama crne čokolade. Malo pre nego što mleko provri, zakuvat ćemo puding od čokolade. I sad na srednjoj vatri mešamo dok se ne zgusne. Puding morate stalno da mešate, da vam se ne uhvati dole za dno šerpe, posebno ovaj od čokolade. Puding kada se skuva treba da izgleda ovako i sada ga skidamo sa vatre. Čim ga sklonim, dodajem čokoladu i mešam da se otopi. Sve treba da vam ovako izgleda fino i bez grudvica. Direktno na puding stavimo prijanjajuću foliju. Obično se ne smotam ovako kad snimam video, ali je to tako uvek kada treba nešto fino da ispadne. Znate, kad god torta treba da bude super, ona ne ispadne nikako, a kad je pravite bez veze, ona je fenomenalna. Tako i meni isto. Stavimo foliju i ostavimo da se potpuno ohladi. Ukoliko žurite, sipajte u neku drugu posudu i onda stavite foliju i iznesite napolje, hladno je. Odlično je da napravite ovaj puding veče pre pa sutradan da ga sastavljate. Kada se puding ohladi, umutimo 125 grama omešalog margarina ili maslaca. Onda skinemo foliju pa umutimo i puding. Sad opet vratimo činiju sa maslacem, pa maslacu dodamo malo krema, u stvari pudinga, i sve umutimo. Sada dodamo otprilike pola što nam je preostalo i mutimo. I sad kad ste sve umutili, uvek spatulom izmešate sve okolo i po dnu, jer postoji verovatnoća da su vam ostali neki neumućeni delovi. Ovaj krem je skoro gotov, možete i ovako da ga koristite, ali ja uvek dodam eurokrem, orahe ili lešnike kako bi taj krem obogatila. Dodajem 200 grama eurokrema. Opet sve promešamo i sada nam je fil tako reći gotov. Zašto ovo kažem? Zato što ću posebno mutiti slatku pavlaku i dodati malo u ovaj krem kako bi on postao laganiji. To možete i ne morate da radite, opet po vašoj želji. Krem možete da koristite i ovakav. Posebno ću umutiti 500 ml slatke pavlake. Ovo je biljna slatka pavlaka koja je već zaslađena. 3 dana kasnije. A sad kad umutim slatku pavlaku, zamenim i mesta, pa slatke pavlake dodam otprilike ovako. Sad koliko je to ovako? 1-3 pune kašike. I umutim sve zajedno. I sada su nam oba krema gotova. Na tacnu stavimo prvu koru i okolo stavimo obruč. Obruč možete da stavite i ne morate, krem je dovoljno čvrst. Ove kore ne trebaju da se prelivaju mlekom, to su ove, zato što su dovoljno mekane i ako ih prelijete mlekom, raspadaće se. Ukoliko kupite one vinčini kore, njih morate da prelijete s mlekom, zato što su one dosta nabijenije i čvršće. Preko ćemo staviti sloj slatke pavlake. Slatku pavlaku nemojte čvrsto da umutite, ostavite ovako da bude fino mekana kako biste mogli lakše da je razmažete. Stegnut će se ona kada torta bude stajala u frižideru. Sad, ako je gusto umutite, dodajte malo mleka i opet sve razmutite. Ostavite jedan deo krema za omazivanje okolo, a ostaće vam i slatke pavlake. Sa slatkom pavlakom ćemo na kraju raditi dekoraciju,
Ali prvo malo nosim tortu u frižider da se stegne.